Evo, pitaj njega, dođi, pitaj ga. Ne, ne, ne! Ovo! Što je Zorana sa dečkom nešto rekla da se ja shvatio što se dešava na čovjek. Nemoj, molim te da ga tučeš, molim te! Nismo se jebali! To mi dečko. Nešto napravio? Ne, nego njega, brate, napao. Pa zašto se kakav ti nije ništa napravio? Nemoj, molim te, nemoj, molim te! Molim te, nemoj, molim te! Molim te, nemoj, molim te! Molim te! Čak i ne suđujem što me napao. Šta radim? Takav je čovjek. Jedan udarac tamo vamo. Tući si te, nemoj. Neće mene, brate, kaži, meni si olakša. Ma ne, brate, Sada tebe udario. Ma nije njega napao. Pa te udario? Jeste. Svaka čast njenom momku. Pač ne treba da šakomati onog, ali upravo je. Majko mi se odrekla, kaže... Kaži mi, ja sam jučer nisam zajebavala. Te zovu policiju, stani, Zorana, nemoj. Nemoj da... Ako ima, stani, a šta ćeš da ti izvode nešto? Nije, ko će da mi izvode, neće meni da pipne, brate. Mogu dođi samo Hanom i Ne mogu tu ispraviti, za tvoje dobro, molim te, molim te. Ali ja tebe molim za tvoje dobro. Molim te, ne. Pa prirodno je ovo što je napravio zbog toga jer neka zauzeta devojka ne može da se ovako ponaša. Brate, nije ništa bilo. Ali ja i ti smo završili već par dana. Ali nije ništa bilo, brate. Bilo je sa mnom, to pokušaj te kažem. Okej? Bilo je sa mnom. Nismo imali seks nikakav. Pre, zanima mi da ste imali jasno, brate, imao. Tu ono, unutra, šta? Jo, majko mila. Niti brige, niti pameti, kako bi se rekao. Znači, ne znam što napadaš dečka, brate. Pravimo, brate, što za se, brate. Pravite šou? Da. Praviš od mene budalu, šta? Ne pravimo tebe, ko pravi od tebe budalu, brate. Ovo je reality, brate. Mi za brate, nije bilo ništa, brate. Nas troje u krevetu zajemo ovako, Postoji mogućnost da je bilo stvarno, ali da Zorana želi da prikaže da je to simulacija, da ne bi njen dečko u javnosti video da se to zapravo desilo. Sad ne znam šta se dešava. Šta ti kažem, zapravo, znači... Brate, ja tebe volim, ja bi ubila za tebe, jel ti kapiraš? Jel ti kapiraš? To je bilo nekada. Nije to bilo nekada, to je i sad tako, brate. A dobro, okej, ali sad su se stvari promenile. Nisu se promenile stvari. Jesu, promenile su se brate, stvari. nisu se promenile stvari, brate. To što oni prave, brate, to ti je show program, razumeš? U realitije se ne ulazi. Ako si u vezi, naročito ako imaš nekog ljubomornog, možeš sebi napraviti problem i njemu uopšte poremiti svoj život. Volim da napomeni ja, da neću ga vidjeti. Nešto sad nije bilo ništa već o tebi. Ja briga, napomene, ne interesuje me napomene, zašto povim. Ja nemam problem nikakav, ni dvojno problem. Šta je tebi stalo do njega, bre? Ja tebe volim. Nije mi stalo. Pa šta onda, koga ti... Brate, ja tebe volim, brate, meni je stalo do tebe. Šta si njega braniš, sam udario čušku, bre, normalno. Ona plaće, zezali smo. Zaba, kako se zezaš, kad nismo znali svi da si ti seksala? Šta ga braniš, bre? Brate, zato što nije ništa bilo, brate, kapiraš? Sve jedno, brate, šta ga braniš? Ako ja, momak, gledam medije, kako piše da ona se fukari i pravi kurvu o sebe ovdje u realitija, ne, isto. A ponižavaš me, debilu jedan, napišu u novinama da si s***la, brate. Brate, nisam se i dan me snimaju ovdje na kuriru. Možda sam i mislio da će do toga doći jer se stvarno u kući događa sačuvaj Bože šta se događa. Pomeri tu kameru! Evo, gre. Jedan takmičar manje. Da proslavimo.